Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja na Kozmičke paradajsa za YouTube kanalu. I danas radimo drastične promene. Sve ovo što vidite iza mene, što je građeno ovom ovde ogradom, to je oaza banja. Ili ti banja oaza. I uzimamo pauzu, ali ne pauzu od oaze, nego od formata videa koji sam radio prošlih par epizoda, čisto iz toga da se vidi ne bi ponavljali. Mislim, nemoj me shvatite pogrešno, ja dalje imam isplanirane neke goste, ali ćemo početi da mešamo kao tipa neka epizoda gost, neka epizoda ja radim ovde nešto, čisto da se ne bi sadržaj ponavljao mnogo. Tako da, krenimo na video. Opa! Prvo da vam pokažem što se tiče Ambisa. Evo ga Ambis ovde. Hello! Opa! Ja sam tu. Jedna novina što se dešava oko svega ovoga je što Valentina konačno ima svoj setup od kako si počela da živiš sa mnom, znači i konačno imaš ceo svoj radni sto, a ne da deliš sa mnom. Ovo postaje family kanal, šalim se, ne postaje family kanal, ali Valentina će da bude gost kad god poželi. Da pomaže. I ona mi je bila neverovatno velika pomoć oko ovog Ambisa ovde. Mislim, evo samo pogledajte neke stvari koje je odradila. Pa reko zajedno. Ne bi stiglo ovoliko da nije bilo tebe. Ambis će da dobije svoju zasnovnu epizodu, ne brinite se oko toga. Već imam isplaniranu epizodu inspirisanu od strane Rukija. Ko nije gledao seriju, nema veze sa Minecraftom, ali ima format jedne epizode koji mi se jako sviđa, pa hoću to da kao uklopim ovde, na svoj način. Tako da ti ćeš da budeš tu u pozadini, radit ćeš dok ja snimam epizode. Sad ja samo da izađem odavde i po mogućnosti se udavim u procesu, to je bilo baš lepo. Opa, nice. Znači pogledajte samo koliko je to duboko dole, a tek treba da ide duboko. I sve ovo ovde treba da se izravna. Da, ovde sam počeo da dajem ovo kao roze cvijeće, čisto da izgleda malo življe i treba nam dosta svetlosti ovde. Beba, možda spavaš, ne možeš, a? Ako im baciš krevet mogu. Pazi. Tačno si ga bacio na mene. Precizan sam ti bre ja. Ok, prvi plan za današnju epizodu koji ja trebam da uradim je da prevezem seljake. Zato što ovaj batica ovde za bo, neće više ni otriviti ni krompir, ni melons, samo traži emeralde, a ovo mi je bio način da skupim emeralde. Iako sam uzeo onaj blok kao koji mu je dao profesiju, on neće da promeni profesiju, tako da treba nam dosta seljaka. Sad da vidimo, mislim da mi je 4 kreveta sasvim dovoljno za sad. I ja uzem dovoljno materijala za 3, generalno nema šta. Sada postavim sve ove grdne krevete i onda se oba može da počne. Velika soba seljaka. Ja sam ovdje stavio otvoreno, znači rizikovao sam da mi ovaj jedan umre. Sad srećom, ja sam ovaj projekat oaza počeo da širim na ovamo, što je još bliže selu. Tako da će svi ti prevozi da budu mnogo lakše obavljeni sada. Ja u stvari imam par seljaka za robljenje gore u Čamce već. I to su oni ušli u kuću iz koje trebam da ih prevozim. Nego mi ja jedan sam bi uskočio u Čamac i bilo je previše dobro da propustim tu priliku. Bio fazonu, uzmi me. Gledaj što se načkio neće. Šta se bre načka te prepada, sad ste bili u rozem Čamcu. Daj bre da stavim evo ga, odlično. Pa ne i ti da uđeš u taj. Ok, sad će da idete sami. Zašto je ovo teže nego što je bilo? Zato što si mnogo dobro u Minecraftu, pa moram malo da ti otežaju. Ok, gurno sam ih sa vodom, idu bez mene. To će do nekle da radi, a od nekle će da bude boga mi teško. I sad ih ja ovako samo propraćujem dok oni plivaju i oni gledaju u mene onako u fazonu, vrate, da li si realan? I ja znam da ja nisam realan, ali eto, idu oni sad. Ako gledaj što me gledaju, ni oni ne znaju šta je snašlo. Do malo pre par dana bili zarobljeni u ovaj Čamac. Sad ih utopi Evo ga jedan, stoji tu. Ovaj drugi pokušava da pliva uzbrdo. Ali mu nešto ne ide. Tako, oba su zarobljene u drugačije čamce. A ja pokušavam jednog da prevezem. I po mogućnosti da ga ne ubijem u procesu. Don't die on me. Kako lepo izgleda ovdje. Samo hajde da završi kuću. Stižu ti gosti. Evo gostiju. Dobio si kokošku i kravu. Padne mrak. Idem ja brzo se vratim dok mi nog seljaka nije izveo neki zombi. Imam strelu u glavi. Trči, Laki, trči.
ko da ne znaš za sutra. Sad imam strelu u dupetu. Valentina, imaš tu čast da imenuješ onog prvog seljaka koji je farmer, koji neće da menja profesiju, koji je neposlan. Radomir, je li ja, koja je moja plata za ovo što crnčim ovdje s tobom? Tvoja plata je ubi seljaka, bog te. Nije ni čudo što neće da menju profesiju, što neće da mi daju emerald. A ja pravim cijelo ovo mesto čisto da ne bi morao da ih držim onako zatvorene, kao znaš, pa ja ih ubim u procesu to. Lik se sad razmišlja, bolje, brate, da si me držao zatvorenog nego da me ovako biješ. Šta se uzbudio, čovječ? Jedna mi se ponaša baš sas. Gdje si umrla? Aha, vidim. Ajde, ja odvlačim zombije dalje od toga. Vodeni zombi će me ubiti, ne! To je ono što sam ga ja gurno malo. Pre neki dan se desilo nešto što nikada neću da prosim sebi. Spremite se da vidite dramu u 2 akta. Dok sam ja otišao da uzem name tag, neko ajde da prespavam, i sad znam da zombi konji gori po danu kao zombi. Nije moja greška. Mislim, jeste, ali nije. Nisi mi obezbedio uslove za rad i još si mi poslao zombije. Nije moja greška. Šta nije, pa ti si potopio tu. Da bi spasio tebe. Ja sam te spasio od smrti, a ti si otrčala pravo njoj u naručje. Čak da vidimo kako mapa napreduje. Ok, mapa izgleda baš dobro. Ovaj pale deo mi se sviđa na mapi, ja ga zovem Pale Hill. Inače, imam ideju kako da povežem pale deo, zašto izgleda tako, sa nečim lekovitim. Juče smo ti i ja bili u Vrnjačkoj banji. Koji je zaštitni znak Vrnjačke banje? Pa meni to izgleda kao vrapčić, ali nije vrapčić, jel da? Jeste vrabac. Jeste, dobro je. Kako se zove beš taj vrabac, sad zaboravio sam. Jel hoće ovi villageri da se briduju dok ja pričam priču? Taj vrabac se zove, idemo na Google, Gočko se zove. Oko bre, vama treba bre da se... Uvijek pokupiše sve hranu i ništa, da pokazuje neke srce, neke emocije, nešto. Vidi, pljunoše hranu. Ovaj treći uze hranu. Pa šta vi... Jao su srca. Kakav je ovo ljubavni trug, sa šta sam uradio? Vidi, gađaju ste sa krompir. Gde ćeš na mene, beži od mene. Vidi što gađaju jedan drug sa krompir i sa šangarepu. Ovog jednog odbacili. Evo ga mali. Mama mija, šta se ovo desilo? I kokoška pobegla, beži, ajde, spašavaj se. Ale, šta sam počeo da pričam? Gočko, on je zaštitni znak Vrnjačke banje. Šta ako bi zaštitni znak banje oaza bila bela žaba i da ima taj pale vrh i da te žabe budu kao izvor nečeg lekovitog. Ja to podržavam, moramo da nađemo belu žabu. Znam gdje ima bele žabe, ali ne znam gdje ima lid. A imao sam lid. Čekaj, znaš šta, ja dugo nisam koristio flekicu, on je jedan vezan ovdje. Evo mi ga lid bre na flekici, imam jedan lid. Gdje neca taj lid sad? To je bilo otkriće. Alo, vidimo sam lid u eventu. Idem sa flekicom u avanturu. Ja i moj džaja, mi smo priča bez kraja, jer ljubav nas spaja, od juna do maja. Svaka moj si ti, svu ljubav mi daj. Dobro sam stao na vreme, inače bi flekica ripnuo u rupu ovdje. Kako sam brzo stigao sa flekicom. Sad je pravo pitanje, da li ću ja da uzem jednu žabu ili ću da uzem više žaba? Beži bre pauče. Da ta jedna žaba bude unikat ili da bude ono kao masivna proizvodnja žabe? Pa bolje ti da imaš unikat, ali u fazonu ti ne znaš da li će ona preživjeti taj put, pa možda bolje da imaš rezervnu ako ti ova strada. Pa šta da radi sa tom rezervnom, pa se te ubijem. Ja verujem u svoje sposobnosti, uči mi lid. Šta skakućeš bre, stani ti, vodim te u banju, budi mirna, neki plaću za to. Ona je preko socijalnog. Mislim da će žaba da preživi put, ali da ja neću da preživim put ako se ovako nastavi. Javila mi se neka luda, sasvim luda misl u glavu da sam možda trebao da prespavam pre nego što sam pošao za žabu. Ja upravo vidim zombija koji se u vodi vrti u spirali, ono viu. You spin me right round, baby, right round. Baš je tako izgledao. Ili domaća verzija, a ona igra, vrti se kao igra. Bolje to. U komentarima pišite kako želite da nazovem žabu koja će da bude zaštitni znak banje oaza. Dobrodošla žabu u banju oaza. Ok, za sada ću da dam ime žabi po svom mrtvom konju. Čisto da se ona ne bi disponovala odavde. Bijela žaba, bijeli pel, uklapa se nekako, zar ne? Jel imaš ideju kako da napravim statu žabe? To ćemo u sljedećoj epizodi. Ne mora sad. Šta smo uradili u ovoj epizodi? Apsolutno ništa. Sad moram da srušim ovo drvo koje sam postavio ovdje, kao i svako drugo, jer hoću da mi ovdje bude statua žabe. Ok, ovo drvo je samo privremeno uništeno.
tu će da dođe novo drvo. Ko da najbolji predlog za ime žabe, njegovo ime će biti stavljeno na znak u banji obraza. Ok, tražeći i 3D model žabe, slučajno mi je izašla statua žabe. Sad se razmišljam da li ja to da ukradem ili da ne kradem, ili da budem fin. Odluke. Aj mala je, baš bi se uklopila ovde. Mislim, tehnički ja ne kradim ako dam kredit kao ko je napravio taj, je li tako? Jest. Donio sam odluku da koristim statu od lika koji se zove Jodbot. Actually je baš nice ispala. I naravno sada ponovo zasadimo to drveće. I ovaj čamac koji sam stavio mi se jako sviđa, tako da njega neću da pomeram. A sada od ove žabe da idemo da vidimo šta Valentina radi. Hello. Ok, napravili smo neki progres u ovoj epizodi, kakve će dalje epizode da budu, znači bit će mešano, malo gostiju, malo solo, malo sa Valentinom, sve zavisi kakav je dan i ko kako vremena ima. Imam ja isplanirana još sigurno 2 kolaba, to sam možda pomenuo. 2 su mi sigurna kolaba, to jest da imam još par njih koje su još u dogovorima da vidimo kad možemo da se uklopimo sa vremenom ovde. to je voda. Jep, vidio sam. Ali, potom, bože moj, nigde ne žurimo, ovaj projekat je jako dobro, ima voda ovde. Ovaj projekat je jako veliki i imaće još dosta posla i dosta vremena da se uloži ovde, pogotovo sa našim limitiranim vremenom. Pravim merch majica limitirano vreme. I ništa, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidela. Epizoda malo drugačiji format. Epizoda je malo drugačiji format. Ono što htio da kažem je da je epizoda malo drugačiji format od svih prethodnih epizoda i ne zamerite mi što ne znam šta pričam trenutno jer pokušavam da sačuvam živu glavu. A znam bi se o kom je za mene ili od drugara, pa šta je ovo, smo rekli Ferka 1 na 1. Ne mogu da verujem da ću da umrem 2 puta u roku od 2 minuta. Ma ko će da umre 2 puta u roku od 2 minuta, bre? Ja sam najjači. Nisam ni sumnio u sebe. To sam samo rekao da zavaram ovog zombija, da on misli da ima šanse, a zapravo nije ima šanse. Lele! Kako vreme je došlo, čovjek ne može ni outro da uradi. Ljudi moji, da ja završavam epizodu dok sam ja živ. Hvala na gledanju, like, share, subscribe. Bye!